Pozdrav 16-terac. Pravimo emisiju o utakmicama naših ekipa u Evropi ove sedmice. Znači, igrali su Zvezda za Ligu šampiona, Partizan, Železničar Pančevo i Vojvodina za Ligu Evrope s Ajaxom. Prvo ćemo Zvezdu, znači ići ćemo utakmice do utakmicu, prelazit ćemo onako kratko čisto da rezimiramo šta se dešavalo. Zvezda ko Zvezda, znači najjače u našem prvenstvu, kvalifikacije za Ligu šampiona. Iz mog ugla zadnje 3-4 godine ona ima neki žreb gde dobija, da kažemo, te neke Indijance, Luksemburg, Malta, ovamo, onamo, znači baš mi je čudno, ali okej, poštujemo. Znači, ona je sad dobila Severna Irska, Republika Irska, koji su gore. Znači, ja sam očekivao da pruže veći otpor, bio je pun stadion, onako mali stadion, ja volim te male stadione, Zvezda je otišla, Delije su pozadnji bile, znači pevale, Zvezda je imala onako dobru atmosferu, preko dana se igralo, ja sam očekivao od onih Iraca, znači taj neki futbal, dugim loptama, engleski futbal, ali Zvezda je držala tu kontrolu celo vreme, znači faktički ih je razbila, imala je neki jači trening, tako da je 4-0, ide na Marakanu na taj revanš onako opuštena, ali s tim da ja bih voleo bar da Marakana bude jedno 20.000, znači da se isprati jednom pobedom 2-3-0 i što su rekli na Mozart Sportu 2x45 što je rekao, ne bi trebala Zvezda znači da ide da gazi tu sad 5-6-0 da ih urniše ove, znači gospodski treba da odigra, da ih dobije jedno 2-3-0, onako gospodski zbog njih. Tako da što se tiče Zvezde, to je, Zvezda ima neko pojačanje, vidio sam Bukari, volim ja njega, onako nekako je Savkoč igra, brz je tu po desnoj strani probija, tako da Zvezda je to dobila. Dobila isto ovog zadnjeg veznog, što se meni strašno on sviđa, vidi se da je Radilica, da li je on Brazilac, da li je neki onako tamno putije, meni je on upao u oko da je dobar, da gazi, tako da što se tiče Zvezde, to je sigurna priča, idemo na revanš i to je to. Što se tiče Partizana, prvo sam iznenađen koliko je naroda bilo, iako je zatvorena bila ona istočna tribina i ovamo severna, mislim. Znači, pun je jug bio, pun je zapad bio, znači navijača baš je bilo onako puno, da ti nije krivo da gledaš utakmicu. S jedne strane, Partizan je držao kontrolu na toj utakmici, jeste ovi su iz Luksemburga bili, s tim da oni imaju strance, imaju tu jedno 5-6 onih tamnoputih igrača su igrali, znači mislim da je ovo, ja na pola utakmici nešto mi je palo na pamet, ovo sad trebaju ovi iz Partizana da skautiraju ili ovi iz drugih naših ekipa, ako im zapadne za oko neki interesantan, znači za jeftine pare mogu da ga uzmu. Partizan nikakav specijalno otpor nije imao, znači 4-0, što se tiče Partizana s tim, ja sam tu malo ljut, zato što počeli su da se iživljavaju jednostavno. Ibrahim Zubairu je pojačanje, znači Milošević ga je otkrio još od početka, dečko je perfektan igrač, gazi, dobar je za našu ligu i Partizan na njemu može da zaradi. Jednostavno, ovaj desno krilo me tako razočarao, znači po meni on, dečko, nema glavu, totalno je out, znači onaj Dembasek, dečko izgubljen, vidi se da on nije mogo da igra ni da previri tamo gde je bio već, znači on jeste u našoj ligi da neki gol, ali baš je ono katastrofa igrao, znači iz mog ugla ništa. Ovaj Aleksić mali iz Sunderlanda što je došao i on je ništa, totalno bez trčanja, bez, onako mi je sav bio izgubljen, ne zna gde se nalazi na terenu, neki pogrešni pasovi, znači totalno je dečko bio odsečen. Oduševio me ovaj mali špic, što ga je doveo ovaj Darko Ristić agent, Kozijak ovaj, znači Slovenac sa austrijskim pasošem, on je mene oduševio, top je, mlad je, grize, gladan je, tako da on je dobar. Jednostavno, ovaj me isto malo nervirao, Čaka Traore, ovaj klinac, 22-23 godine ima, što su ga doveli iz Milana Futura, jednostavno dečko je po meni, treba da ga kazne sad, da ga stave na stolicu i da mu očitaju onako oče naš malo, zato što je došao pa dribla, pa vrti, pa i onda Saša Ilić to na konferenciji, dobro, Saša Ilić je namazani tip, znači na konferenciji rekao ne mogu oni tako igrati, moraju ponese ih publika, da se oni pokažu pred publikom, s tim da imao je peše situacije, levo si krilo, probio si, jednostavno centrira ili ulazi u 16, završava akciju šutem, znači on tu vrti loptu, igra ono tipično, ono crnački kad dođu, pa oni vrte loptu, pa igraju, pa hoće da pokažu da su igrači, tu iz mog ugla
znači ja sam igrao štopera, tu treba štoper ili desni bek, kad vidiš da te vrti tako da ne možeš loptu da uzmi, znači ne dozvoljavaj mu to, uklize mu jedno 2-3 puta, izbaci ga na atletsku stazu tamo, tako da mu pokažeš da to ne radi više ili da ga strah bude da uđe u dribling, jer zna da ga očekuju batine. Tako da on iz mog ugla ništa nešto specijalno, vidi se da on brz, vidi se da ima tehniku, da je školovan igrač, ali to Saša Ilić treba da ga stavi na stolicu i da mu kaže, znači, da radiš za ekipu, ne radiš za sebe. Partizan je ozbiljan klub, ne možeš ti da dođeš tu da se reklamiraš s driblinzima, tako da, ok, Partizan je to, s tim da ozbiljno mora da uđe u revanš, a ako su to Luksemburžani, može ladno da bude 1-0, 2-0, tamo za njih da se muči, da juri, i iz mog ugla nema stajanja, znači u Partizanu 4-0 si imao, trebao da ih gazi do kraja, znači mogo je još jedno 2-3 da im da, mogo i da primi, ali mogo je da im da 2-3, tako da što se tiče Partizana, ok, kažemo, ajde, sigurna priča. Što se tiče Vojvodine, znači, to je, oduševio mi isto pun stadion, to je dobro i jednostavno takva atmosfera, znači to čekamo bar na 3-4 stadiona leti da bude tako pun stadion i nema veze, izgubite vi ali se borite. Iz mog ugla Vojvodine dobro odigrala to prvo poluvreme, jeste primila gol, dala ga je i znači dobro je odigrala, borili su se, igrali su, gazili su levo desno, ali i oduševio me ovaj levi bek. Ja prvi put njega gledam, onako da ga gledam baš celu utakmicu, jeste on imao neki grešaka, jeste on, što kažu komentari, da je on imao u nekim drugim utakmicama greške, on me sad oduševio, znači on je asistirao onaj dobar centaršut kad je ovaj mali dao gol glavom za Vojvodinu, ali u drugom poluvremenu Vojvodina je pala, nije Vojvodina pala, nego to je realan nivo našeg fudbala, to je drugi nivo tamo, oni igraju svakog vikenda igraju jake utakmice, kondicione, jače treninge imaju, brže igraju, tako da je na kraju došlo onako da se nivo vidi. 4-1 izgubiti od Ajaxa nije sramota, tako da nemojte da pričate Vojvodina katastrofa, mi smo loši, ne, jer i u njihovom prvenstvu oni biju tamo i AZ Alkmaar nekad i PSV dobiju i znači nije sramota izgubiti od Ajaxa 4-1. I na kraju želja, tip top, čuvam ih za kraj, oduševili su me, mali klub, što kaže sin moj, nikakav stadion nisu imali, baš su ga sad skutkali, onako dobro su ga napravili, jednostavno super su igrali, borili su se, Braga je jači klub, veći budžet ima, jače utakmice igraju u portugalskom prvenstvu, oduševili su me, jurili su, gazili su, borba je bila za svaku loptu, 1-0 su izgubili, nije sramota izgubiti i tamo da izgube 1-0, 2-0, nije sramota, udarili su na najjačeg protivnika, tako da što se tiče železničara iz Pančeva, od moje strane samo imaju aplauz jedan. Bravo, kad bi sve ekipe tako igrale, gdje bi nam bio kraj? Hvala vam, pozdrav i pratite nas, svako dobro.